Obećanje koje je dato na svečanoj sednici povodom obeležavanja četvrt veka od kaptaže izvora Zagrža 1 i 2 zvanično je ispunjeno. Za samo 10 radnih dana završena je kaptaža i radovi na izvorištu Klikeri na Goču, pa će Banjčani gočku vodu sa poteza Badnjevac piti već od sredine nedelje. Izvor Klikeri se nalazi na 960 metara nadmorske visine, udaljeno odavde jedno 2600 metara. Posao je uradio javno preduzeće Beli izvor sa svojim radnicima, s tim što deo zemljenih radova radio Beli izvor, a deo su odradili jedna privatna firma iz Trstenika i mogu da kažem da taj posao je odrađen za rekordnih 10 dana. Bili su tu neki pripremni radovi, ali samo kopanje kanala, postavljanje marenje cevi urađeno za nepunih 10 dana, znači 9 dana je to urađeno, što mogu da kažem da je to izuzetno u ovakvim vremenskim uslovima, da su radnici Belog izvora dali izuzetan napor da taj posao odrade. Naviknuti da sve posmatramo uz financije, koliko vredi ovaj posao? Pa ova investicija je negde oko 2,5 miliona za predračunska vrednost tih radova, s tim što mogu da kažem da je dosta radova su radili javno preduzeće Beli izvor. Ali kada se pogleda u odnosu na količinu vode koja će da se kaptira, koja se ovde zahvata, pa recimo kada se to pretvori u litre u sekundu, pa dane i tako dalje, ova investicija će da se isplati manje od godinu dana, za nepunih 6-7 meseci, s obzirom da će kaptiranjem ovog izvora i puštanje vode u sice Vrnjačke banje, filtersko postrojenje na Vrnjačkoj reci koje je radilo, stavit će se van upotrebe za sada. Ono će da stoji, neće da se otpiše, stojaće za letnji period, kada ako bude trebalo više vode, da se voda sa Beljine reke uključi da bi imala banja vode, ali u ovom periodu, u toku čitave godine, to postrojenje neće da radi, znači imat ćemo uštede u kvarcnom pesku, u električnoj energiji i uštede u radnoj snazi. Pomenuli smo tu finansijsku vrednost, pomenuli ste i sami upravo tu vrednost koja stoji sa druge strane, a koja banji donosi 2, odnosno 5 sekundnih litara vode. Šta to znači? Koliko će to pomoći u vodosnabdevanju u onom najsušnijem periodu? Pa da vam kažem, sa ovi filteri koji smo imali na Vrnjačkoj reci, peščani filteri, oni su imali jednu manu da ne mogu da rade kada je voda mutna. Preko neke mutnoće ne mogu. Znači kada su neke kiše, s tim što moram da kažem da je ovaj sliv Vrnjačke reke, odnosno Banjevačke reke i Beljine i dosta je, kako da kažem, povređen. Ima dosta urađene šumski puteva, vršene eksploatacije šume i onda se mnogo više pojavljaju mutnoće nego što je predviđeno, tako da se dešava da u letnjem periodu ne mogu da rade filtri, onda deo Vrnjačke reke ostane bez vode. Onda imamo probleme sa punjenjem bazena i tako da. Ovim projektom dobit ćemo jedan kontinuitet u vodosnabdevanju Vrnjačke banje. Znači imat ćemo svakog momenta minimum 2 litra vode u sekundi, što je dovoljno da se Vrnjačka banja sa ovog izvorišta snabdeva u kontinuitetu. Kažemo, varira od 2 do 5 sekundnih litara. Šta to znači? U kom periodu je najviše vode? Kako? Pa da kažem, ovo su izvori koji su, kako da kažem, na visini od preko 960 metara i oni nemaju konstantnu izdašnost. Znači se menja izdašnost zavisnosti od godišnjeg perioda. U ovom periodu sad kad je najmanja izdašnost imamo oko 2 litra vode u sekundu, s tim što u periodu recimo mart, april, maj i sredina jula ta izdašnost se povećava. Pa onda imamo skoro 5 litra vode, ali kada razgovaramo o bilansu mi uvijek računamo ovaj minimum 2 litra vode, uvijek bit će više od 2 litra, onda kad nam bude treba. Kakav je sastav ove vode? Spomenuli ste jedan zanimljiv podatak vezan za sam naziv zašto Klikeri, to je otprilike u tom domenu priče. Pa mi sad vršili smo hemijsku i bakteriološku analizu vode, ona je u granicama, znači dozvoljena za vodosnabdevanje, nikakvih problema nema, voda je, može da se koristi u sistemu za vodosnabdevanje, a sam izvor Klikeri se nalazi u jednom krečanskom delu i tako da je iz samog izvora izlaze po neki kamenčići koji su od krečnika koji dođu imaju nalik na klikere mali, tako i zbog tome taj izvor i dobio ime. Za korisnike nema bojazni, sve to naravno ide na filtraciju, tako? Pa da, nema ta količina tih nikakvih problema nema, jer to sastavu vode je zadovoljava potrebe za vodosnabdevanje i ta voda je u principu bila u sistemu vodosnabdevanja Vrnjačke banje koje se koristilo preko peščanih filtera i tako da nismo imali problema u pogledu hemijskog sastava. Klikeri se privode kraju, znamo da je Goč izuzetno bogat vodom. Da li ste radili istraživanja, da li je u planu možda neki sledeći sličan zahvat?
Pa da vam kažem, ovde u ovom slivu Badnjevačkog potoka ima još jedno dva neka izvora koje ćemo vjerojatno da koristimo u letnjem periodu. U tom za sada, a za naredni period vidjet ćemo, znači naći ćemo neku alternativu još sa neke druge strane ako bude moguće.